Jako je toplo je. Ei taj momak, te gole slike. Kako se ljudi ne boje Boga? Da ja nekom koji je mlad, tako ugrozim sve, mislim... Znaš, da ne da to prati, ja nemo nešto ima gole slike. A ako neko uradi tebi nešto loše, možda mu vratiš na taj način. Pod uslovom da je uradila nešto više. Da. Evo ti iz mog primjera. Ne znam što da kažem, svako treba da zna s kim stupa u vezu. I ona za tim momkom plače i dan danas i malo pa nedostaje pa bi se pomirila. Dobro, to da, to mi nije već normalno. To se svega, to mi nije normalno da ga pozdravlja kad se napije. Da, to treba da prestane pod hitno. Jer onda mu daje vetar u leđa da sve ono što kaže da ispada da je istina. Sad kad izađe, ne krene sve iz početka. Od njega totalna distanca. Mlade generacije su savremene. Šta god je ovdje uradila, neće niko upirati prstom u njoj. Misliš? Ma da, samo da ne nastavi. Ne živi ona u nekom selu, nego u Beogradu. Tako kad pogledaš, da, ali s druge strane opet. Šta? Ili kraj sveta? Da. Ili imaš ti gole slike? Pa nemam. Pa nemaš, pa Zola neće da bude s tobom i priča šta priča. Znači, neko kad neće ili kad hoće da ti ukalja ime, izmislit će sve i svašta. A neko hoće da te prihvati, prihvatit će ko što je Zola prihvatio Viki kad kaže da je prostitutka i bilo šta. Razumeš? Onaj ko te voli, ko hoće da te voli, prihvatit će te najgoru. Onaj ko neće da te voli, naći će bilo koji način da te ukalje. Hello! Hello! Samo ne treba više nalaziti takve partnere da ne bi totalno izludela, a ostalo sve se može ispraviti. Chinese we tell you hello, English. Hi. Hi. Petak, dan za metak, subota, novinari, nedelja, odmor, to nedelja. Zadnji, sretni, subota, potrebna kruča, sveta, kući. Jo, znaš kako mi neverovatno deluje da ćemo otići kući odavde? I meni. Eto me još gore zanu.
Tamo smirila se, bila normalna mjesec, dva. Skroz normalna. I ona pred kraj, 7 dana pred kraj da napravi sranje. Možda se opustila. Ili se možda dotakle te uspomene pa se zbog uspomena napila toliko. Pa napravila još veće sranje. A jebem li ga što sam napila. Generalno pije ona svaku žurku, ali... Znaš da je prošlo žurku kad su bile karaoke tu, išla u sobu pa na kameru pričala sat vremena dečku bivšem. Ne znam, i to sam spavala. Ali se sjećam rođendana velikog šefa, sjećaš se da smo se posvađali tada. Da sam joj rekla da je sisa pijana i da treba da bude sramota da u 19 godina bude alkoholičarka i svašta da mi tu drobila 5 dana što sam joj to rekla. Sjećam se. Ali tad nije pravila sranje. Generalno, ona ne uradi ništa drugim, ona radi sebi. A pa nije bolje biti prema drugima skota za sebe dobar nego ovo. Jer na kraju ti ostaješ sam sa sobom. Pa to da, ali je ona osoba koja je emotivno nestabilna. Eto, krenuš od tog odnosa s 15 godina, poremećena sliku realnosti. Razumeš? Da je njoj bilo normalno da bude u 15 godina sa nekim dečkom da živi. Pa dobro, ajde, naše prababe, čukumbabe rađale su još 16. Ne, to nima veze, ja se tu slažem sa nje, ali on do toga, kako je to sve krenulo? Da. Nezdrav koren, ko što je nezdrav koren kod mene, gdje sam ja kao mlada klinka, kad su svi moji izlazili, zezali ste, sedeli sa momcima njihovo godište, ja sam radila po klubovima i sedela sa ljudima od 40 godina i pila koktele. I pričala sa njima neke isprazne priče. U vreme kad su moji izlazili, zabavljali se vršnjaci. Kapiraš me? A gleda, ona sad kada bi izašla napolje, da ne povuče tu tužbu protiv tog Skota, da on odgovara za to. Uslika, okače na story ako će već da pokaže svetu. Da ne ponavlja nijednu grešku, da radi normalno, da smrša lepo. Da izlazi, ali normalno, da izlazi kad će izlaziti ako neće sada. Da obnovi totalno kontakt sa porodicom, ako je već izgubljena, to ne znam, ali tako svi zaključuju, znači da je tako, da lepo provodi vreme s majkom, s ocem, s braćom. Kako je tako kad je cijelo, kad je išla na glasanje, videla da je ceo salon sredili, a nema kontakt s porodicom. Pa nisam ja sredila, kaže sve, nove reklame i novi izlozi, nova stakla. Pa znači oni su tu za njima, onda ona njima da se posveti. To što je u glavi, misli da je ona sad, znaš, mnogo pametna. A nije, a da se druži s drugaricama i to, malo da odmara od bilo kakvog emotivnog odnosa, nigde neće pobeći momci. I 2-3 godine da bude sama dok se ne stabilizuje i to je to. Šta ti je, bre? Čim su oni njoj? Poslije svega, kad je stigla informacija do nas da su izašle te gole slike, kad je stigla informacija do nas da je napolju haos, da ovaj priča sve i svašta o njoj, kad je stigla informacija do nas da ima snimak kako lomi kola, ono kako se penje, kad je stigla... Ne, poslije toga mjesec ili dva otišao na glasanje i došla tu sva sreća, jao da vidiš kako mi sredili izloge napolju i stakla i nova reklama i salon mi pun i radi u full. Da, je tako bilo? Jeste. Znači, porodica je tu, nego je ona, kažem ti. Nisu zdravi koreni. Ti je isto kao kod mene što nisu zdravi koreni. Nisam ja radila takve stvari, ali sam ja imala i te kako loše izbore i te kako verovala u neke bajke, u neke priče, jer to je to. Kad trebaš da budeš dete, ti se gurneš u neki stariji svet, ti su ljudi i te kako kvarni. A znaš te fora što je Ana kao ja? Ok, ima ona te neke svoje postupke i neke kvarnoći, ali nekako previše veruje. Tako mi deluje. Nisi ti znaš bolje, nisam ja s njom toliko vremena prodala kao ti. Ali mi deluje nekako da čas se obrlati. Sad ti ne znam šta je sa njom, imaš neku svađu ili nešto i sad nešto imam 2-3 lepe reči i ona misli ti si dobar. Tako imam utisak da je takva. Žao mi je u pičku materi. Mnogo mi je žao. Meni je žao samo što se nervira. Što sebe dovela u situaciju da se nervira, da vrišti tu, da se sve iskrivila.